Šta će mi to? Ja, Bože, me sačuvaj, da ste normalne, jo, majko moja, znači, strašno. Strašno. Čini, zavisi šta su mi doneli. Ne, Bože, me sačuvaj. Svašta. Ma, ajde, bre, budalaština, znači. Spredačina na moj račun. Dobro, dobro, ispuštovaću. O, majko Božija, šta ću ja još da doživim ovdje? Sofi, sam već rekla da sam ja tražila te za noć. Ona je rekla, mene, ti mene sprodaš. Ja kažem, ne sprodam te ja. Ljudi su čuli, vidjeli, iskontali da si ti mene rekla da ti je muka, da ti se povraća, da si dobila ranije, pritom nije dobila. To su sve laži, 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 laži. Ju, pa zavis ti taj scenarij, pa to bi bio šok. Jo, ja do zadnjeg dana, znači treba ovdje da izigram majmuna, znači, o Bože, dragi. Ja, to je kao ja sada odem i da tražim test za trudnoću jer spavam sa Davorom u krevetu. Jes da me nije ni pipnula, ali možda sve si vazdušnom linijom nešto nekako da zaluta preko garderobe i svega. Eto je meni nekako podjednako. Ja mislim da se ovi meni šlogirali, on može, mislim, pogotovo ovi drugi. On je već bio u fuzonu kao ono sa mnom si 12 godina nisi htjela meni, kao koji sam bukvalno sve ono u životu tebi podredio, znaš. Zato si razviš jedin sa tele. Ali si htjela? Ja financijski mogu samo da ga imbijet. Meni muškarac ne treba ni za što. Ni za nekretnine, ni za posao, ni samo da mi svijet u životu. Da me vezuje za sebe, da nemam slobodu, da ne mogu da idem gdje hoću, putujem koliko hoću, znaš. Sad ću ja tu ti kuvam, peglam, ne radi se, nego... Mene tu samo jedina ta caka, znaš, kao da dete ima oca i majku. Da je stvarno Sofija trudna sa Ivanom, ja bih rekla, to idemo valjevska krv na nivou. Obično su ćerke vezane za očeve, ja sam od rođenja vezana za majku, tako da joj ne mogu da priča se. Ona se borila 7 godina da mene dobije, to jest mene, dete zapravo, i željela je sina i ovaj, sada kaže, za petoricu sinova te ne bih menjala. Nerazdvojene smo, teško je jako da svaki dan da ne zagrlim, da ne ostavim njen miris. Ja sam rekla, jedina stvar u životu koja, i ona mogu se rekla sad neće, obećala sam i njoj da neću da plačem. Jedina stvar koja mene može zaista da iščupa i poremeti, to je da se njoj nešto desi i da ona ne bude pored mene. Mislim da je to jedina stvar koja stvarno onako može da me promeni kao osobu do kraja. Zato ja uvek kažem ikono, jer ona je stvarno ne, za mene nešto posebno. Mislim, znam da zvuči bez veze, svakom je svoja, i dete i majka posebno, ali eto, ja sam ekstremno vezana za nju i sve to mi teško pada.